Ovako je bilo juče na najpoznatijem rumskom izletištu Borkovac. Uz muziku i dobro društvo proslavljen je praznik rada 1. maj. Danas je situacija nešto mirnija, neradni je dan, te izletnika ima. Kako kažu, odlučili su se da danas u nešto mirnijoj atmosferi provedu majski dan u prirodi. Jeste, zadivljan sam, mi smo jutros došli rano, komunalac je svoj deo posla jako dobro odradio, sve je čisto, kulturno. Mi smo juče bili nekim obavezama, pa smo hteli danas da proslavimo 1. maj, to je 2. maj. Nema gužve, puno nema, tako nema gradske vreve, buke i tako da je to... To je to što bi trebalo da... Što nama treba da malo za odmor. Juče smo bili na roštilju, a danas se vozimo klincima sa biciklom. Od ranih jutarnjih sati ekipe rumskog komunalca su na terenu, kako bi izletište bilo vraćeno u prvobitno stanje i omogućen boravak izletnika i danas. Odvojili smo jednu ekipu koja će da u ponedeljak dođe sa traktornim prikolicom i počisti to smeće koje će... Svakako, nadam se, biti već na nekim gomilama ili u kontejneru, ali svakako mi ćemo doći da obiđemo teren, da na kraju krajeva sve pokupimo što je ostalo od smeća, tako da bi to bilo to zaključeno sa drugim. Sunčan majski dan, slobodno vreme. Prava je prilika da se provede vreme u prirodi, pa izbor za današnji piknik može da padne i na izletište Borkovac. I 2. maja Borkovačko izletište je posećeno. Mnogi će danas vreme provesti u prirodi šetajući Borkovačkom šumom, dok će drugi vreme provesti spremajući kotlić ili roštilj. Samo ćemo napomenuti da nakon boravka u prirodi otklonimo svoje smeće kako bi ekipe komunalnih preduzeća mogli dalje da ih transportuju.